Znači, kad je put, što bi rekao jedan alim, put za džennet je makadam, a za džehennem je autoban. I nama se samo čini da je ljepše raditi za džehennem nego za džennet. A lakše je raditi djela za džennet, jer sve ovo što radimo za džehennem, sve se plaća. Cigare se plaćaju, 5 maraka svaki dan. Alkohol se plaća, droga se dobro plaća. Zinaluk ljudi neki plaćaju. Kocka. Sve što je za džehennem trebaš platiti. Mi kupujemo sebi džehennem svojim parama. A sve što je za džennet je džabi. Evo, u džami nema ulaznice. Sve što je od hajra, znači ne trebaš plaćati. I opet ljudi plaćaju da zaradi džennet. Pa komu je kriv? Sam će sebi presuditi. محمد وآل محمد